Prvi put sam se sreo na poslu sa tim i da sam baš tako radikalnim. Valjda nisam... vidio sam kako su se neke kolege ponašale prema nekim koleginicama. To je doduše bilo pre 10 godina. Nadam se da se to sad sve menja, da više nije moguće baš tako da se nešto desi. Ali bile su onako... na jednom velikom skupu kao nekom kolegijumu, mislim, dosta su bile šale isključivo vezane za pol. I bilo nam je svima neprijatno, ali to mi je bilo užasno, jer niko nije reagovao, a ni ja tada. Mislim, tad sam se tu kao nešto... bio sam više zatečen i to je sve bilo kao ha-ha. I brzo je prošlo, ali kasnije sam pričao sa tom koleginicom na koju je to ostavilo onako, veliki trag. A i posle i mene nekako progonilo, i dan danas se setim toga i nekako mi bude neprijatno što tad nisam rekao. Mislim da je počelo da se priča o tome, mislim i da su žene shvatile da mogu da reaguju u tom momentu. Mislim, naravno, da muškarci shvataju da moraju da reaguju u tom momentu, i stanu u odbranu, da se to tiče svih nas. Statistike neke užasne, jer sam pročitao u novinama skoro oko seksizma, oko nasilja, oko svega. Mislim, to uopšte ne teši i deluje da se ništa ne dešava, ali ja mislim da da, mislim da u 21. veku niko prema ženi ne može više tako da se ophodi, to jest nema prava, i mislim da će sada ljudi reagovati, nadam se, u stvari ja najviše se nadam i mislim da će biti tako. Znači, neko ko je normalan neće učestvovati u tome, neko ko je normalan će opomenuti tog što nije normalan da ide u pogrešnom pravcu, a ne daj Bože da to dovede do nekog nasilja. Mislim, to, taj nasilje je potpuno, ma i ovo je potpuno neprihvatljivo, ali ovo je ono, preko svake mere neprihvatljivo i za sve moguće zatvore gde je hladno. Žene još nisu u dovoljno dobrom položaju. Upoznao sam više žena koje su, ajde kažem tako, ekonomski zavisne od muškaraca. Pa onda pristaju tako na neki položaj zbog dece, zbog ovog, zbog onog, zbog okoline, zbog svega. Sve to nije dovoljno slobodno. Kod nas još i treba puno raditi na tome da čovjek može jednostavno da izađe iz neke zajednice koje mu ne prija, onog momenta istog kad mu ne prija, bez ikakve ucene i bez ikakve griže savesti na kraju krajeva. Naravno da se jednako tiče, zato što je to nešto što vodi u nasilje, zato što je to nešto što vodi u bolesne odnose, nešto što vodi u nadređenog i podređenog. Znači, to je, ja taj dobijem utisak kad vidim te primere, jer ti vidiš nekog ko navodno nešto vlada i ima snagu i ima obraza i pravo je sebi dao da drugog ponižava, vređa i stavlja na neko mesto na kom on misli da ta osoba treba da bude po nekim njegovim merilima, aršinima koji su potpuno bolesni i glupi.